O, dobar dan! O, u pravom trenutku. Srećna Nova godina, a i srećna vam i mala Bredić. Dobar dan. Srećna Nova godina. Hvala te, pozdrav. I srećna Prinova. Hvala. Dečak, devojčica. Dečak. Dečak, znači ko daje, ja i ti smo za devojčicu. Da. Kad ste se porodili? 26. decembra. A, upa, vi ste već veliki. I danas idemo. Vi ste već veliki. Moramo da se čekamo. Ajde, Anči, kaže, izvolite. Hvala. Kako će da se zove dečak? Vukaš. Opa. Vole. Aha, ovo. Kako ste zadovoljni uslovima? Super. Zadovoljni. Vam prvo, drugo dete? Prvo. Pa dobro, ajde sledeće godine se vidimo ponovno. U, nećemo. Dobro, ajde tamo sledeće, 2009. Ne znam. Dobro, hvala, ste živi, zdravi. I vi takođe. Ćao. Prijetno. Prvo pa muško. Da. Hvala, Alvera. Vidimo se. A gde je babica? Devojčica. Devojčica. Anja. Devojčica u A, e, za devojčicu ima Anja, poklon. Hvala, hvala. Kako će da se zove devojčica? Ines. Ines? Ines. Ne daj se Ines. Porodiš jednu ljudi sporuš. Ne daj se Ines. Da. Drugo dete. Da. Posle treće. Pa ja mislim za nekih 5-6 dana, tako? Sve zavisi, kako ja moram da kažem, pošto sam prvi put isto se porodila ovde 2011. I 45 dana su me čuvali, jer se prva devojčica rodila jako mala. I moram da vam iznesem da je ovo u širem okruženju, na glasu, jedna od najboljih ustanova po ljudstvu. Prosto moram to da kažem jer ja apsolutno imam pravo zato što sam mnogo vremena provela ovde. I stvarno su i doktori i sestre i svo osoblje koje ovde postoji na visokom nivou i toliko energije su uložili u nas i u bebe da je to nešto fenomenalno. A sa druge strane vidite i sami ove uslove koje stvarno bi trebalo da kao gradska vlast malo nekako doprinesete da prvo i radnicima bude bolje, a onda i svima nama. Nema vode, curi plafon. Pa to će da bude daj Bože ove godine. Ja samo apelujem da koliko god ste u mogućnosti da eto makar koliko toliko im pomognete da bude još bolje svima nama što smo ovdje. Hvala vam, Ines. Pa neki radovi su veći što tiče vode, zavrni se pazi, tako da, bravo. Dobro, dobro, važno su ljudi dobri da je oprema i ok. Ovo je bitno, sve ostalo da se popravi, a ljudi ako su loši, to ne može se ispraviti. Tako je, tako je. Vidimo se posle. Prijetno. Prijetno. Muško, mi ponovo za žensko, dve muškarace. Evo pa može ovo. Kakvi će da mu se zove muškarac? Nikola. Evo, za Nikola ja ću ovde da stavim pored ovoga da možete da... Kada ste se vi prodali? 27. Došle godine. Pa dobar Nikola. Da, celo vreme se dere kada ste došli. Pa da skrene pažnje. Da vidi da smo tu. Koje vam je dete? Prvo. Dobro da vam ne smetamo sve najbolje. Evo. Hvala. Ćao. Dobar dan. Dobar dan, srećna Nova godina. Hvala, također. Čestitamo. Dobar dan. Dobar dan. Srećna Nova godina. Srećna Nova godina. Hvala. Ste dobro? Muško i... Šta je vam? Djevojčica. Djevojčica? Anči. Anči, da. Djevojčica. A druga? I druga djevojčica? Muško. Aha, bravo. Zajedno, muško. Zlopije zadužen. Zlopije zadužen. Nevena. Nevena, a vaša? Jako. Jako, ovo staro biblijsko ime. Tako je. Jako. Isak. Čekaj, ima li neka Jovanović? Da sam. Od Silvane Čerka? Da. E, bravo, evo te, ženje Luka. Hvala. Jovanović su najviše. Da, da. Njena majka radi vodu. A, to znači... Znači, odmah radi natalitet. Pa, na neki način, potrebno. A vi? Radite negdje? Ne, evo da ne. A koja vam je deta? Prvo pojede. Dobro. Dobro, da imate još deca, hvala Bogu.
Sve najbolje. Prijatno. Srećno.